Zdravo svima ljudi, dobro došli u moj novi video i kao što ne možete da vidite još uvek, ali neko mi je kucao na vrata i ja mislim da je to neki skibidi toilet, tako da vreme je da uzmemo rocket launcher i da vidimo ko je to! Ovo nije skibidi toilet, ovo su speakermeni, lele, svi su došli, zašto ste došli, ej? Moraš da postaneš jedan od nas! Okej, ali zašto? Zašto? Dobro, znate šta, neću ni da pitam zašto. Hoću da postanem speakerman. Što da ne postanem speakerman ako mi već nude? Ajde, može, kako ćemo to da uradimo? Idi da spavaš pa ćeš sutra da se promeniš. Okej, ovo je već neka nova tehnologija koju koristite, jel da? Okej, onda... To, ne trebam da se brinem, idem samo da spavam, pa ću valjda ujutru da se probudim kao novi speakerman, jel da? Gde su nestali? Kako su tako brzo nestali, ljudi? Molim. Okej, ovo je već čudno. Ovo je već jako čudno, ljudi. Ništa. Sedet ću ja malo ovde, gledat ću TV dok ne zaspim, pa valjda... ću ujutru da se probudim u nekog speakermana, tako nešto bi trebalo, mada možda i da ne... Nisu mi rekli da ću da budem titan ili običan speakerman. A ljudi, izgleda da ćemo da spavamo na ulici. Pošto ako budem titan, srušit ću celu ovu kuću. Tako da spavat ćemo definitivno na ulici. Ništa, lepo ću ja ovde da se smestim u žbunje. I vidimo se ujutru. Laku noć, ljudi. Nije ni stiglo jutro, koji đavo, gle šta sam postao. Postao sam ovaj novi titan. Gle ovo šta mogu da radim. Šta je bre ovo? Imam i najjaču moć. Lele, šta se dešava ovo? Brate mili, ja sam postao najupgradeovani speakerman titan, gle ovo, mogu da letim, mogu svašta da radim, gledajte ovo. Još sigurno ovo nije njegova prava veličina, nego ću uskoro da postanem još veći. Čekaj, ja mogu da trčim, gledajte kako sam brz. Gle ovo kako sam brz, ljudi. Ovo je definitivno neverovatno. Okej, ako već imamo ovu moć speakermana... trebalo bi da je iskoristimo, ići ćemo do nekih lokacija, ljudi, i pokušat ćemo da pronađemo G-mana. Pronaći ćemo G-mana i uništit ćemo ga, to je plan za današnju epizodu, tako da idem ja direktno tamo, samo što ja sad ovde ne mogu da prođem. Ja ne mogu da prođem ovde, ovim tunelom mogu da prođem. Ne mogu da prođem nikako, moram da idem na drugim putem. Okej, vidimo se kad stignemo do te neke lokacije gde ima skibidi toileta. Ni ovde ne mogu, okej. Okej, ljudi, stigo je dan, kao što možete da vidite, i stigli smo do ove lokacije. Hajde da vidimo šta mi možemo da pronađemo ovde. Da li ima ovde neki skibidi toilet? Lele, kakvi smo. Sad možete bolje da me vidite, pogledajte kako dobro... izgleda, meno ga tamo skibidi. Okej, već su krenuli da me napadaju. Dođite ovamo. Lele, što laguje od ovih svih efekata. Okej, uništili smo jednog. Uništili smo i drugog, ljudi. Brate, šta se dešava ovde? Zašto ovoliko laguje? Gle, crnu rupu sam napravio. Gotovi je i mafija skibidi toilet, ljudi. Gotovi su svi, lele što sam jak, brate mili, ovaj titan je apsolutno neverovatno jak, ja mislim da je jedan od najjačih, pogledajte kako dobro izgleda, ovako običan titan, speakerman ne može da izgleda, ovo je neverovatno, okej, idemo mi ljudi na sledeću lokaciju i ajde da pronađemo još skibidi toaleta koje možemo da uništimo, ovaj titan je bukvalno nezaustavljiv. Ljudi, evo me u ovom gradu i tu su još skibidi toileti, a ja mislim da sam se nekako povećao, porasao sam malo. Kako je to moguće uopšte, nemam pojma. Ali, sada idemo na skibidi toilete, vidim tamo dva G-mana, verovatno je jedan od njih klon. Tako da definitivno bit će ovo zanimljiva borba.
Lele, dođite vam! Gle, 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 gle! Ouu, brate, jaki su. Evo vam najjači napad, otrov ovaj ili šta god da je. Okej, dosta su jači nego što sam očekivao. Okej, tri su mrtva već. Tri skibidi toaleta su već mrtva, okej, skoči gore. Ajde vidimo dokle možemo da skočimo. Lele, brate, mili. Ima da preskočim celu ovu mapu. Ne, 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 ne. Okej, ovde mogu da se pomeram valjda. Dođe ovamo pećnice, glupava. Glupava skibidi toalet pećnica. Jednoga tamo DJ, okej, nije nas video. Ili se samo uplašio. Dođe ovamo, to je to mrtavim. Lele, kakvi efekti, brate, mili. Nadam se da neću opet crnu rupu da prizovem. Lele. Ou! E, ovo je najjači napad od ovog DJ-a, ljudi, tako da moramo da se pazimo. Gle, ovo ništa ne vidim. Ništa ne vidim, gde sam? Okej, gde je DJ? Apsolutno ne vidim gde je DJ. Ovde, evo ga DJ. Dođe ovamo, glupavi DJ-e. Ajde više. Gle, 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 došao još jedan skibidi toalet, mrtav je. Mrtav je, dođi ovamo ti DJ-e. On je, izgleda poprilično jak, ljudi. Poprilično jak i ja mislim da nema šanse toliko lako da ga uništimo, pošto je on jedan od najupgradovanih, prestalo mu je ovo, najupgradovanih ovih bre, skibidi toaleta, ne znam ništa pričam jer se borim protiv njih. Okej, ajde više umri, gle kako ga gazim i kako ga udaram, i on neće da umre, šta? Kako je moguće da je toliko jak, ljudi? Okej, ljudi, ipak je mrtav DJ, gde su ostali skibidi toaleti, gle, svi su pobegli, ladno su svi pobegli, čekaj, jel moguće da su stvarno svi pobegli? Svi su se uplašili od ovog Speakerman Titana najupgradovanijeg, gledo. Lele, gde sam skočio u svemir, ljudi? Gde sam otišao? Čekaj. Mora da se kriju. Tu su bili i dva G-mana, klonova. G-man klonovi ili obični, nemam pojma. Jedan je sigurno klon. Moramo da ih potražimo. Nemoguće da su tako lako pobegli, jel da? Čekaj, čekaj, gde su? Jel su ovde negde? Trebalo bi da su ovde negde, jel da? Opa! Evo su, konačno sam ih našao. I to, ovaj najupgradovaniji G-man je tu koji je povređen. Izgleda sam bacio nešto na njega pa je zato povređen. A i tu je još jedan neki čudni G-man, nemam pojma. Ajde dođite, lele, šta je ovo što je bacao ove gromove na mene, koji đavo? Okej, jedan je već mrtav. Jedan je već mrtav, a ovaj drugi najupgradovaniji G-man je pobego ladno. Zašto si pobego, ej? Sada ću da dođem po tebe, ne brinj. Gle, gde je pobego, ljudi, zašto tako beži od mene? Dođi ovamo, o, gle kako beži, dođi. Ne mogu da ga stignem, gle kuk je lasere puca na mene. Ej, evo i tebi nešto, evo i tebi nešto. Lele, promašaj. Evo ti još neki Canon da te izubijam. Desi, desi, to je to, mrtav je. Mrtav je ladno. Gotov je i ovaj G-man, ljudi, lele, ovo je bilo neverovatno. Nadam se da neće da dođe više ni jedan skibidi toalet. Ostat ćemo ovdje još neko vreme i vidjet ćemo da li će da dođe još neki skibidi toalet, ali mislim da neće, valjda. Ne bi trebalo, valjda sam ih uništio sve. Uništio sam dva G-mana, uništio sam DJ-a, valjda neće da se stvori ni jedan skibidi toalet više. Barem se ja nadam da neće.